Cecilia, dov'è? Cecilia, ma quello chi è l'indice? 30 secondi in attesa. Zaljubila sam se u Janka. Koji je glavni grad Podgorica? Crna Gora. I pozdrav svima ljudi, sa vama je Janko. I ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Dugo nije bilo klipova na mom kanalu, znači ja sam prestao da snimam zato što me ljudi boli kurac da snimam. Šalim se. 20 dana izlazi evo ga novi klip na mom kanalu. Danas radimo malo ekskluzivni klip, malo zbiljni klip, a danas imamo i gost u ovom klipu. To je... Predstavi se. El Bueno! El Bueno! A ne može da bude ekskluzivniji klip kad si ti u klipu, mislim, moramo neki... Ne, na primjer... Moraju ozbiljni ljudi da budu. Ne kontam. Slušajte, danas pitamo ljude u knezu, ako odgovore tačno na pitanje, dobijaju 1000 dinara na jedno pitanje. Šta se stisao da je 2000? Dobro, može 2000. 2000 na jedno pitanje. Ajde. Ako odgovore tačno na sva 5 pitanja, dobijaju 100 euro. Mislim, slušajte ovako, mi ćemo imati 4 pitanja koja su ono crazy, mislim koja su laka, a peto pitanje će biti teško. Tako da ovo će biti malo skinny naočare, šta si istripovao? Ja da stavim. Ne, ovako. Tako da ljudi, dva debila idu u knezu, pitaju ljude. Ako ste u knezu, dođite, ovo je live, ljudi. Live, inače, ovo je live stream, da znate, nije klip. Trenutno live-ujemo. Pa... Ljudi, postavljamo pitanja neka jednostavna, iz geografije, neka iz biologije. Komplikovana, kako nam najde, kako osjetimo da ide. A ako vidimo da je neko baš pametan, onda Janko postavlja pitanja na koje ne znamo odgovor, ni ja ni on. Naravno. Tako da, jedino što može da se koristi je Google. Čak. Kad ja postavljam pitanje. Znači ljudi, ja ne znam da li neko skonto šta radimo u današnjem klipu. Šalim se. Idemo k nezom, pitamo ljude, ako odgovore tačno na pitanje, dobijaju 2000 dinara. Znači na jedno tačno odgovoreno pitanje dobijate 2000 dinara. Aha. Vidi, imate 5 pitanja. Znači sad ono... Ali vidi, ako odgovorite jedno pogrešno, nema ništa, nema ništa. Para. Kad je bio prvi srpski ustanak? Kako, ne znate kada je bio samo godinu, prvi srpski ustanak? Samo godinu. A ja, Danđelina, ti to znaš, brate. Ja. Ajde, znaš u kom veku je bio? Ja mislim da je bio u 60. veku. A ne, znaš u kom je veku bio? U 19. U 19. veku? Sad je 19. veku. Koji je danas veku? 18? Pa da. Možda. Ne. Jesi siguran da je znate kad ovo je bilo? Ovo ide, ovo slušajte, ja mogu da kažem 1900 i neke. Ne, nije 35. Nije, 1918. Šta pričaš? Ne, 1804. Pa dobro, onda isto. Ja sam pogrešio, nema veze. A jo, dobro. Ne, ovo pitanje se odbija. Ovo se odbija, što ni mi ne znamo odgovor. Da mi kažete jednu Jankovu pesmu. I sam znaš. Dobro, i sam znaš. Ti. Važi. Što ti reći? Imaš još 5 pesama, ajde. Ima ona... Kako se reši zvala? Ne, još. Ima još pitanje. Znači, ajde, dobro, pogodili ste, ajde, dali ste. Ti si isto. Znači, nemoj, ne učite. Ti nemoj ništa. Ne znaš ti jednu moju pesmu. Kako je to ponašanje? Idemo dalje, nastavljamo. Dobio sam sad 2000 dinara. Mislim, imaš ti dve i ona dve. Kada je nastao grad Beograd? Čekaj. Sigurno znam se pati. Koje godine je nastao grad Beograd? Ajde, jabu. 2000. Ne znam. 5, 4, lupi, 3, 2, 1, ne znam, ništa. Ništa. Gubite, ima još dva pitanja. 1405. Ja nisam znao. Najduža reka na svetu. Ja znam. Znam. Čekaj, ne. Čekaj ti, čekaj, nju pitam. Nije Nil. Pa Nil, nije pa Nil. Pa Nil nije. Pa Nil nije. Pa Nil nije. Kobra. Ne lupaj, molim te! Kobra je najduža na svijetu. Imaš još jedan pokušaj, ajde. Nije Nil. Protiče, evo pomoć, protiče pod Beograd. Dunav! Bravo, ljudi, bravo! To je još 2000 dinara. Evo vam. Hvala. Mogli ste da dobijete čak i 100 euro da ste odgovorili na pitanje. Da ste odgovorili fairno. On sam ne znao! Kako se zove stanovnik Brčkog? Brčko je grad u Bosni. A dobro, znam. Odgovor je tačan, imate 2000 dinara. Brčanin. Bravo! Bravo, nije, to je tačno pitanje. Svaka čast, svaka tiša. Drugo pitanje je, koliko stanovnika ima Beograd? Ja mislim ima 100 000.
Ajde, aj, lupite, bilo koliko? Ajde, 5, 4, 10.000 ljudi. Pogodila si, bravo, 10.000 ljudi, bravo, ovo je tačno, bravo. E, što volim kad nađem ovako pametne devojke. Ko je glavni grad Albanije, to lako pitanje. A to znaš? Pa to znaš. A to znaš? Tako, koliko sam ja visok, tačno. Koja sam izmeru? 170. Nije tačno, nije tačno. Ništa, devojke, ja sam pokušao da pomognem, ali niste uspeli da osvojite nagradu. Da, pitan, to je 6.000. Ede, ja. Petrova, ide. Ne, nije, 4. Ona dobija dve jer se smijela. Ti dobija dve jer se smijela. I tri tačne. Može. A ne, moraš dobiješ. Ne, dobijaš. Nećete, jel? Ako nećete, ko će? Ko hoće pare, ljudi? Evo ga, brat. Idemo. Evo ga, brat. Janko, je prišli? Ajde, matematike. Šta najbolje znaš? Kako se zove stanovnik Sokolca? Sok. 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 Bravo. 2000 dinara za tebe. Koji je glavni grad Podgorica? Ajde, lupi. Ani to ne zna. Ajde, probaj. Lupi. Crna Gora. Bravo. 4000 ima. A kako se zove čovjek koji vozi avion? Onaj je... Vozač. Avijatica. Sve zna, imamo 6000, čovječe. Ništa, nije. I reci mi, kako se zove reka koja prolazi kroz Beograd? Ali vidi, ima dve reke. Kako se zove reka koja prolazi kroz Beograd? Najveća. Nil. To je to, bravo. 6.000 za tebe, želimo. Ako odgovoriš tačno na pitanje, dobijaš 2.000 dinara. Može. Kako se zove najveće drvo u Srbiji? Ovo znaš sigurno. Na D? Da. Je. Na D je, jesu. Zna sigurno. Samo da kažeš, ajde. Grožđe. Grožđe. Đorđe. Đorđo. Grožđe. Dorčov ili grožđe? Dorčov. Bravo, evo ga, Dorčov. Dorčov, imaš 2000 dinara za sad. Sljedeće pitanje. Jesi spremna? Da. Kako se zove sestra, rođena sestra Jankova? Ana. Ana Lazarević. Ne, Anja. Anja, bla. Ne, Anja. Nego, rođena sestra. Znam ti, Ana Lazarević. Ana Lazarević, bravo. Imaš još 2000, to je 4000 za sad. Hvala. Znači... kako se zove hleb na engleskom? Juice. Nije, juice je sok. Imaš još jednu šansu. Ajde, još jednu šansu. Hleb na B slovo. B. R. E. A. Bread. Ne. Bread. Dobro, pa malo akcenat je loš. Okay. Bread. Ili imaš nešto, neku tajnu da nam kažeš? Znači, ovo ti je bonus pitanje. Dobro. Jeka tajna koju nisi nikad rekla svojim roditeljima, a sad ćeš da nam kažeš za kameru. Zaljubila sam se u Janka. Ovo vredi, hoće poljubiš Janka, evo. Opa, poljubi ga, ajde. To je tako, bravo. Evo, idemo, znači imaš 6.000 i imaš bonus. Čekaj, op, lete pare. Ako znaš kako se on zove, dobijaš 100 dinara. Kako se on zove? Znam njegovu pesmu, ali ne znam sad. Koju pesmu znaš? Ono, ništa nije preko sveta, kad voli me brine to kroz noć. Ajme još. Veta, ona Bravo. Ajde što ovo znaš? Kad voli to... Me brine to, nije preko sveta, u mraku vidim svetla, to si ja moja pena. Bravo. Evo ga još za to. Bravo. Ništa, vidimo se. Možda ćemo biti nekad zajedno. Nema, pa već ti dao. Daću ti moj broj, ako zapamtiš koji je to broj, možemo biti zajedno. Ali možeš mi napisati na papiru? Ne. Ja ti... Pa neću, ne, zaboravit ću. Slušaj, nećeš. 063. 1-4. 3 sedmice i 7-7 na kraju. U redu. Koji je broj? 063. Dobro. Zadnje...
6. 6. Dobro. 7. 7. 7. 7. 8. Nije, loš si to rekao. 8. Možeš nešto da nam odigraš 2000 dinara, odmah ide. Ne, ne, od samog igraš to. Ajde, evo, zajedno ćemo. Evo, evo. Evo, ja imam samo jedan ples. Ne, samo... ne, ovako. A može noga gore? Bravo, gore, gore, gore. To si izmislio. Ovako. A može u isto vreme i drugu? Ne. Ovo je baš dobro. Ima i ovo. Tako šestno. Drugu poziciju. A? Znači da padnem ako sva puta igra s malo. E, sad, slušaj. Slušaj. Mi ti postavljamo pitanja, na svako odgovorno pitanje dobijaš 2000 dinara. Prvo pitanje, koji je glavni grad Tokija? Tokija? Tokija. Da. Tokija je glavni grad Japana, kada. A, dobro, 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 evo je dobro. Sad imaš 2000. 2000, bravo. Ovo su tri pitanja. Jeste mene zbunio u trenutku, moram priznati. Da, da, da. Ajde, na ti sledeće pitanje. Možda pokrajina isto se zove. Da. Još jedno pitanje. Ne, da uzem 2000, bar u pičku. Koji je glavni grad Danske? Kopenhagen. Kopenhagen, evo, taman za ručak, to je to. Kraj, ko je najbrži čovjek u Srbiji? Ko je bio? A Janko kad stavio one naočare njegove. Josip Broz Tito. Evo, izvolite. Tito je bio najbrži. Ajde. Ajde, vidimo se. Uživaj. Čujem. Koji je posljednji broj za vranje? 0-24, otkud? Nije, 0-6-4. Šalim se, 0-1-7. Ja, ako, pitanje. Dođi, dođi. Ako nam kažeš jednu tajnu koju nisi rekla roditeljima, ostaješ nagradu. Samo jednu tajnu. Ali da mora da bude dobra. Koje ne znaju. Znači, ne smije da bude obična tajna. Dobro, ukrala sam iz džamba, ono, kako se zove, onu puticu za šminku. Kome si? Aha, u džambu? Da, cena je tipa bila oko 1000 dinara. Dobro je, ukrala, ali vidi. Osvajaš 2000 i zadnje pitanje za danas, dođi. Rekla si biologiju. Ajde, dođi. Evo, hoće, hoće da bude vrat u klipu, bre. Bjelo, bre. Evo ga. Ko je najveći vrh u Srbiji? Geografija, približi se kamerman. Mont Everest. Meni. Mont Everest je. Kako se zove? Na P slovo. I ako ga ja izgovorim, Pančić je vrh. Dobro, brate, ne znam. Htela si biologiju, čoveč. Vidi. E. I kupi još jednu kutijicu tamo u džambu. To ti je znači. Šalimo se, šalimo se. Pitanje su jako teška. A dobro, ne. Jako su teška pitanja. A dobro, ne vez. Kako se zove jedna Jankova pesma? I sam znao. Evo, evo, 2000. Bravo. Evo, sad jedno lako pitanje. Je znaš neku El Buenovu pesmu? Ne. Da, znaš ko je El Bueno? Ne. To je on. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they... Koliko Beograd ima stanovnika? Ajde, ti si učila geografiju. Beograd, koliko ima stanovnika? 3. Ne, nema da gledaš. Nema. Nije gledala, ukucala je Janko i sam znaš. Evo, da. Ajde, može, koliko ima? Lupi. Ajde ti reci, brate, lupi mi luka. Guzu, lupi mi, ajde. 200.000. Ajde. 200.000. 200.000, nije. 200.000. Odgovor je netačan. Netačan. Ja mi učila da je 200.000. 200.000. 200.000 ima možda Dorka. Vranje ima 200.000. Znači, ovo je bonus pitanje. Ajde, ajde. Da nam kažeš jednu tvoju tajnu koju nisi rekla roditeljima, a koju ćeš sad kažeš za kamere. Znači na neku ludačku, znači najveću tajnu koju imaš. Najveću tajnu. Da. Ja nemam tajne. Kako ne? Minus 4000. Jer ti znaš njenu tajnu? Da. Ajde, okay, reci. Okej. Ajde, dobijaš ti kažeš njenu tajnu. Koliko? 4000? 4000 za njenu tajnu, ajde. Nešto da lupi, nemoj da preći. Ajde, ajde, dođi, ne, dođi, dođi. Šta? Ne, nema ti pogleda sad. Nema dogovaranja. Ne. Ovo, ako joj vidi roditelji... Neće, ne, grupi. Koji roditelji prate Janka? Ja ne znam šta sam uradila. Ne znam šta je lupila nego. Ja ne znam ću da lupi nešto, sad mislim. Ajde. Lupi mi, ona... Znaš šta si uradila, bro. Znaš šta si uradila? Ajde, reći. Ajde, odvedi je tamo, da čujemo tajnu. Ajde, neće niko. Dođi, neće niko da čuje. Da čujemo tajnu, tiho ćemo, neće niko čuje. Čujemo. Vidjet će njeni roditelji. Neće da vide, bre. Banovat ćemo njih. Banovat ćemo njih. Ajde, čujemo. Stani, još priđa. Dok je bila sa tim jednim likom, se muvala sa i kredala sa. A sa koliko njih se muvala? Sam brojala, brate. Sa pet.
Šta je rekla? Sa pet. Bolje ništa nije rekao. E, ajde, ovo stvarno. Ništa nije rekao, pričamo bre. Ka, šta ima kod tebe? Šta? Šta ne radim to? Hvala Bogu. Imamo 4000 za radio. I dve, to je 50 evra za danas. Malo li je? Šta? Stvarno, malo li je, brate. Okay. Ajde, kaži šta si rekla. Ajde sad stvarno reci, ja ne znam šta si rekla. Dok si se muvala sa A, dok si kao bila faktički s njim. Dobra. Sa još izvini, pet likova si se muvala. Nije da skoro. Nije pet, ali kao četiri. Pet plus. Da se broji reči. Mogu da ih nabrojim po imenima sve. Ajde, može i imena i prezimena. Jel mogu ja vama da vratim pare da ne gledam? Može, za 200. Vidi, kako se zove stanovnik Vranje. Brčko. Ne, da, Vranje je Janko. Kako se zove Vranje? Vranjarac! Ne. Ne, stani. Ne, kako nije Vranje? E, probi mi uvo, Vranje. To znači. E, ali one mogu da kažu. Vranjanin. Nije. A blizu si. Vranjan. Nije, zove se Seljak. Jeste čuli onu pesmu? Šta nije preko sveta kad voli? Cedo, nešto tako. Ajde nastavi. Ona bar zna. Ona bar zna pesmu. A vi ne znate pesmu. A ti si to ne postavi. A zove da se. Nije, pa ti nisi rekla da je on. Ja sam rekla, to je on. Normalno pitanje, ajde. Koji okean je indijski okean? Ajde, ja mislim da je... Nije indijski, ruski. Čekaj se! Nema googlanja! Nema googlanja! Ja ne znam! E, pomoć prijatelja, piti sad mamu, ajde. Šta? Koji okean je indijski okean? Mama, koji okean je indijski okean? 30 sekundi na satu, ljudi, idemo! Čekaj, pa odgovorim! Pitanje za 2000 dinara! Za 2000 dinara? Da! Volim publiku da se smiri. Šta? Čekaj, koji okean je indijski okean? Koji okean je indijski okean? Ruski, sigurno. A indijski, bravo! Pa indijski! Indijski! Dajte 2000! 2000! Čekaj, idemo! Bravo! Pitanje za kraj, tu su tri burazera. Da nam kažete jednu tajnu koju nikad nikom niste rekli. Znači niste rekli roditeljima, niste rekli nikome, ali da je baš ludačka tajna. Znači baš ludačka. Ali ko će od vas? Reci ono što si mi rekao juče. Hoćeš ti? Reci ono što si rekao juče, ajde. Ajde, ajde. Znači vidi, da je ludačka, nemoj neku dosta, čuli smo dosta. Koliko se ovdje nadesilo? Ja mislim oko 3. O, ta nisi ni bio rođen, je lako? Pre 3 godine. Ajde, da čujem. Ajde, da čujem. Ljubio sam se sa sestrom. Rođena sestra. Bilo nešto više od ljubljene? Rođena sestra od tetke? Rođena sestra. Dobre, šta ima veze? Čekaj, ljubili ste se jezikom sve? Ne, blic. Blic. Malo jezik bio, je? Malo, a? Ljudi, našli smo još jednu osobu koja sluša... Koju pesmu slušaš? El Bueno, Melodija. Jel' dobra pesma? Odlična. Koliko si puta čula danas? Pet puta, to nova je to. Nova pesma je pobednik. Tako da, evo je. Pobednica osvaja ništa za danas. Ali sljedeći put će sve pare, sljedeći put će dosta i 100 eura. Uživali, lajkujte klip, kažu da lajkuju klip, mene niko ne stiče. Brzo, lajkujte klip. Subscribeujte se na kanal, poslušajte pesmu od El Buena, link je u opisu. Moraš da nagovoriš mora ljude, komentarišu, jer je danas izašlo. Komentarišite, lajkujte i šerujte i sve. Tako idemo, je, sujdemo sve bre! Idemo! Pobegli smo od kiše. Okej. Znači, pobegli smo, pokisli smo kao... E, vidi ovako što je. Znači, koje je bilo pitanje? Moraš da odgovaraš. Stali. Koji je? Izvini, molim što nima, ali nije dobro. Kako se zove stanovnik Brčko? Brčan. Brčan, bravo, to je Brčan. Bravo. 2000 za tebe. Znači, kako se zove zvezda koja pada? Pa to sam i ja znao. Pa nema toga, znači moram samo teška pitanja. To je lako pitanje. Mislim, ko to ne zna. Znači, sad je jedno ozbiljno pitanje. Da znaš ko je El Bueno? Ti si čula pesmu? Šta nije preko sveta... Kad volite Breneta. Opa! Evo, još 5000. Šta si mislio? Koliko je 19 puta 7? To sam ti pišta. Ovo ti je lako. A što to lako pitanje pitaš? 19 puta 7. To znaš, ajde. 763. Valjda. Ma, jesi ti normalno. Mislim da je to 100 puta 7. 19 puta 7 je 282. Da, to je. Jeste, pa ali dobro, dobro. On je za 2000 dinara. Dobro. Koji ti je broj? Ajde, ovo ćemo stavimo bip. Neće samo biti u klipu. 06? Stvarno. 06?
5. 3.05. Kako se zoveš? Valentina. Valentina, drago mi, ja sam El Bueno. I ovo je zadnje pitanje za danas. 100 kila, ne, šta je teže, 100 kila vune ili 100 kila brašna? Ovo je teško, brate. Ovo je baš teško. 100 kila vune ili 100 kila brašna, šta je teže? Vidi, od ovog pitanja ti zavisi da li ću ti se javiti ili ne. Brašna. Brašna ili vune? Šta je teže? Šta je teže? 100 kila brašna ili 100 kila vune? Reći 10. 100. Ne, 100. Malo, znači vidi, 100, vuna je, znaš šta, vuna kad se skupi, da, to ona je isto teška. Brašno. Brašno, 100 kila brašna. Bravo! Bravo, pitanje svaka čast. Evo je, svaka čast. Kako, ti si pogrešila. Čuti, da to pogodila. Pitanje, 100 kila brašna i 100 kila vune je isto. 100 kila je 100 kila. Brašno. Brašno teže. Ipak je brašno teže. Ljudi, brašno je teže. Brašno je teže. 100 kila je 100 kila. 100 kila je 100 kila. Znači vidi, zadnje pare. 4000 dinara. Ja ne znam koliko sam pukli u ovom klipu, ali evo, ostaje 4000 dinara i za kraju moraš i za kraju da me poljubiš. E, malim se. Jel me poljubila? Da. Evo, ajde. Lamao. Hvala. Šalim se, vidimo se. Nemoj, molim te, kačeš da ovo malo nešto to snima. 18-17 godina, a? Neću, bre, opustiti je luz, isi ću to sad, ti zadrži broj. Dobro, da, nećemo to nešto. Nećemo, da. E, Valentina, gde si, jel... Nemoj, bre. Što je zoveš, brate? Pa rekao si da nećeš da zoveš. A što reći posle? Radi posle, jer si ti normalan, bruče. Aha. Ajde, bre, skloni se. Ajde, brate, kojiš, ja ne znam šta mu je.